deda Mraz u saobraćaju. Kao i svake godine, Lola i Mila su ukrašavale jelku i uživale u miru predstojećih praznika, ali ne zadugo. Rudolfe! Nemam vremena za objašnjenja. Deda Mrazu je potrebna vaša pomoć. Ma šta kažeš? Idemo odmah u Laponiju. Kakva Laponija? Deda Mraz je u vašem dvorištu. Molim? Pa tako mi i treba kad sam ostao bez goriva. Koliko ja znam, tvoje sanke ne idu na gorivo, nego na irvase. Pa to i kažem. Šta? Ostao si bez irvasa? Eno ih u zovrtu. Štrajkuju jer nikada ne dobijaju poklone za novu godinu. Kako možemo da pomognemo? Za početak treba mi neko prevozno sredstvo. Tada! Vi mora da se šalite. Roleri? Onda trotinet? Kako ću time da raznosim poklone? Zar nemate neki auto? Imamo, ali do auta moramo nečim da stignemo, jer je auto kod tate, a tata je na poslu. O, sto mu patuljaka. Imam rešenje. Rudolfe, dolazi. Evo. Deda Mraze, sačekaj. Ne možemo krenuti na put bez pomoći našeg drugara Pažljivka. Jel? A ko je taj pametnjaković? Dobar dan, Deda Mraze. Ja sam Pažljivko i potrudit ću se da naše putovanje prođe što bezbednije. Okej. Zimskih meseci neophodno je da se vozi sa uključenim prednjim i zadnjim svetlima. Da nosimo svetlo odbojne prsluke i reflektujuće trake da bismo bili što vidljiviji drugima. I da sa sobom uvek imamo nešto za grickanje. Bravo, Rudolfe, sve si upamtio. Samo gledaj kuda voziš. Pa kako kad ste mi dali ove glupe naočare od kojih ne vidim ništa? Tokom zimskih meseci je neophodno da se nose naočare za vožnju da bi zaštitile oči. Ma odakle vi sve to znate? Odpažljivka! Opet taj pametnjaković. Deda Mraze, pa ti ne vidiš ništa od tog džaka, a ne od naočara. Nikad, apsolutno nikad ne sme ništa da nam zaklanja vidik kad vozi. Zašto? Zato! Hej, ova ulica je na mojoj listi. I da znate, za vožnju odžakom postoje ograničenja. Recimo, ne smeš da ulaziš u odžak ako imaš manje godina od Deda Mraza. A koliko je to? Mnogo. Opet sam se zaglavio. Izgleda da postoje i ograničenja u kilaži. Evo ovde, za šipke se drže deci to obema rukama, čvrsto. Tako je. A ovde, gore, za ručke se drže odrasli. A gde se drže irvasi? A irvasi se drže... Nisam baš siguran da je predviđeno da se irvasi voze gradskim prevozom. Šta to radiš? Ko bi rekao da je gradski prevoz tako zgodno mesto za deljenje paketića? Vidi, ovde je i Vukova mama Višnja i mala Iris, a tu je i Ivina mama Željka, Magdalenina mama, Lucina mama. Oho, pola posla već završeno. Ej, čekaj, stani! Deda Mraze, šta to radiš? Opasno je hodati kroz autobus u pokretu. Izvinite, gospodine, kako se zovu vaša deca? Ne mogu da ih nađem na listi. Nikada ne smete ometati vozača tokom vožnje. Ma koga ometa? Samo me zanima kako se zovu njegova deca. Gospodine! Šta si ti, neki manijak? Ja manijak? Pa ja sam Deda Mraz, glavom i bradom!
Da, da, a ja sam Pera Detlić. Stanislave, imamo manijaka. Šta je bilo? Kakva je ovo galama? Opet neki manijak, a? Šta? Opet ti! Bežimo! Ovo verovatno znači da nastavljamo peške. Taman posla. Ali opasno je stopirati. Nikad ne znaš ko će se zaustaviti. Dobro veče, dragi moji. Jel vam treba prevoz? Vaša statua može na galeriju. Molim? Vi ste glumac? Ko, ja? Ne, ja sam Deda Mraz. Decu biste lako prevarili, ali dobro vam stoji. I vama dobro stoji taj pojas. Pojas svako mora da stavi zbog sigurnosti. Pa čak i glumci. Ma što vi, pametnjakovići, niste seli napred, ako vam se već vezuje pojas? Kao prvo, pojas vezuju i oni koji sede na zadnjem sedištu, a drugo, deca do 12 godina ne smiju da sede napred. E sad, ako ti baš toliko smeta za taj tvoj veliki stomak... Veliki stomak? Ko ima veliki stomak? Svašta. Evo, odmah ću da se vežem. Čuj ti to, veliki stomak. Ja imam, jel? Držite se, polećemo! Ho, ho, ho! Lepi moji, hvala na poklonima za moje unuke. Hvala vama. Srećna vam nova godina. Kakva žena! Jesmo li najzad stigli? Da, eno je firma našeg tate, odmah preko ulice. Šta onda čekamo? Idemo! Stani, Deda Mraze. Crveni čikica znači da treba da stanemo. To je znak da automobili smeju da se kreću, ali ne i pešaci. Svašta. Ja sam uvek mislio da crveno znači da treba da se kreću oni u crvenom, kao na primjer ja. Možemo sad da pređemo. Da, ali tek nakon što pogledamo levo, pa desno, pa opet levo, kako bismo se uverili da je bezbedno. E, najzad nešto jednostavnije od sanki. Mi moramo da gledamo i gore i dole. Znači, ja idem po ključ od tate, onda Deda Mraz seda za volan i razvozimo paketiće. Ja za volan? Da, što? Ja ne umem da vozim. Molim? Mislio sam da će da vozi neko od vas. Pa deca ne voze. A sanke i bicikle vozite. Pa to je nešto drugo. Kako drugo? Zaboravi, idemo kući. Smislit ćemo nešto drugo. Bole me noge. I dalje mislim da je bolje da si uzeo svetlo odbojni prsluk. Mislim da ga vozači sasvim fino vide i ovako. Ali, jer ja i dalje ne smem da pređem na drugu stranu. Ne, nikako. Po ovako uskom putu bez trotoara moramo svi da idemo jedni za drugima i to uvek u susret vozilima, kako bi nas videli. Ovo smo već naučili na pamet. I šta ćemo sad? Ceo dan na nogama, a posao nas tek čeka. Verovale ili ne, posao je skoro pa gotov. Molim? Pa kako? Nije moguće da smo sve podelili. Pa ne baš sve. Wow! Bolje li
odlično da nam ih daš. Ne bih da te opet čupamo iz odžaka. Mada, prilično sam sigurna da si malo skinuo stomak od silne šetnje. Jel? Misliš? A sve vreme se pitam odakle te znam, a dobro pamtim ona pisma u kojima si mi pisao da ne tražiš poklon, već samo da vodim računa o bezbednosti dok delim poklone deci. Da, to sam ja. I kuda ideš sad, Deda Mraze? Kuda? Da molim Irva se da me vrate u moju Laponiju. Ne treba da ih moliš, samo im daj poklon. Ali šta da im dam? Imamo i mi jedan poklon za tebe. Obožavam sneg. Je li ima nešto o letećim sankama? Pa, nemam za sada. Aha, znači ono, totalna fikcija. Mila, pogledaj, pa Žljivko i Rudolf imaju isti nos. E pa hvala vam, draga deco, i srećna vam nova godina. Čuvajte se! Srećna nova godina! Srećna nova godina, pažljivo letite. Idemo bezbedno kući, dragi moji Irvasi. I tako su Lola i Mila uz veliku pomoć Pažljivka još jednom pomogle Deda Mrazu i spasile novu godinu.